Koncert Nataše Bekvalac prošle godine bio je jedan od poslednjih pre početka pandemije, a ove godine njen nastup na jednom beogradskom splavu prvi posle vraćanja u kakvu takvu normalu. Koncert je bio, neka prelepa velika stvar koja se desila. Bila organizovana regionalna turneja, nažalost ona je nekako propala, ali opet zahvalna sam što se uopšte koncert održao. Zamislite da sam sve ono spremila, a da je propala. Ovo je neki novi početak, novo normalno i radno. Nataša je posle dugo vremena stala pred veliki broj novinara. Još što ste mi svi blizu, mama moja, čekaj, imam frustraciju, nisam dugo izlazila. Nataša je srećna što je ponovo na sceni, mada kaže da ona materijalno nije oskudevala, uprkos tome što nije pevala u vreme pandemije. Ja nisam govorila. Stvarno, blago tebi. Pa, eto, tako se dogodilo. Ne zato što sam štediša ili zato što sam neka mudra osoba koja misli mesecima unapred ili godinama, nego zato što su mi se desile prelepe stvari, marketinške kampanje koje su stvarno bile božanstvene i u tom smislu nisam oskudevala, ali oskudevala sam u ovom emotivnom koji je za mene mnogo važniji, gde sam shvatila da moj posao uopšte ne radim iz tih pobuda, već duboko emotivno. Na Natašin nastup došla je brojna publika, a među publikom našla se i Tijana iPhone, bez frizure. Nemam kosu. Ali nisam ovo mogla da propustim, stvarno. Pa dobro, već ćeš moći da džuskaš u patikama, ona popuštenija je varijanta. Da, neče, sam znala će biti ovako kao na sedi, ona pisa. Kaže, ono što joj je mnogo prijelo je to što je imala više vremena da ga provede sa svojom decom. Danas stvarno mislim da je meni baš bilo blagorodno, zato što mislim da nikad na ovaj način ne bih provodila vreme sa svojim decom. Mislim, nadam se da su joj srećne zbog toga, Kana malo manje, Katja sigurno da da. Pa, generalno su, obeć, mislim, ja samostalno živim sa svoje dve ćerke i svakako da, iako možda i genetski nisu ono što je stečeno, svakako da je negde kasnije preuzima i primat, tako da, mislim, obe one su nalikne. Kako je Baby Doll u jednom od svojih intervjua pominjala kako bi volela da napiše pesmu za ženski vokal, zanimalo nas je da li bi taj ženski vokal mogla da bude Nataša. Ja sam generalno, šta god da bebica kaže, ja ću to prihvatiti otvorenog srca i ono sa velikim oduševljenjem. Mislim da je ona žena koja generalno išla ispred svog vremena i da je negde bila žrtva toga, kao što je svaka osoba koja ide ispred svog vremena žrtva. Ona je vanserijski umetnik i šta god da dotekne od nje. Nataša sprema novi album, a priča se da će biti feministički. Pomislila sam da ću navesti neke feministkinje i to nisam u tom fazonu. Inspiriše me način na koji se muškarci u poslednjim, ne znam koji broj godina kod nas odnose prema svojim ženama i to je katastrofa. Tako da mislim da treba da se malo izborimo za neki bolji položaj i da mimo svih njih nađemo sreću zbog usta. Odgajam svoju decu, uživam u svojoj muzici, uživam večera sa vama, uživam u trenutku. Stvarno mi je beskreno prijatno u svakom trenu koji provedem u svom životu i uopšte ne čeznem za tom vrstom trenutku.